Stefan Spasov, rođen u Vranju, jedan od najpoznatijih svetskih stručnjaka za sajber bezbednost. Poznatiji kao Blatkoud. Imate 20 zaposlenih. Svaki zahtev za odmor, e-mail, papir, čekanje na odobravanje, ko je odsutan sledeće sedmice. Ima li konflikta u odmorima? Ko je na bolovanju? Blatkoud HRL-ave program rešava sve ovo automatski. Zahtev za odmor za 30 sekundi. Automatsko odobravanje. Live kalendar otvaramo Blatkoud HRL-ave program na hrlejvaj.elnknstrak.com. Zaposlena Milica Jovanović podnosi zahtev za godišnji odmor. Od 1. do 14. juna. 10 radnih dana. Razlog. Odmor na Crnoj Gori. Klik na pošalji zahtev. Menadžer odmah vidi zahtev na dašbordu sa kalendarom svih odsustva. Jedan klik. Odobri. Sistem automatski ažurira. Čim menadžer odobri zahtev, Blatkoud program automatski šalje e-mail Milici. Vaš godišnji odmor je odobren. Prijatno odmorište. Istovremeno. WhatsApp notifikacija. Odobreno. 10 radnih dana. Uživajte. Na kalendaru odmah se vidi da je Milica odsutna od 1. do 14. juna. Nema papira. Nema zaboravljenih obaveštenja. Sve je zahtev za odmor. 30 sekundi umesto papira i e-mailova. Automatsko odobravanje. Live kalendar. WhatsApp notifikacije. Nema više konflikata u odmorima. Nema više zaboravljenih zaposlenih. 30 dana besplatno na hrlejvaj.elnknstrak.com. Pretplatite se na kanal za više Blatkoud programa. Blatkoud. Stefan Spasov, Vranje.